Ima 5 pravila da biste bili klovn. Jel on to plače? Ne znam šta ne. Sine, šta ti je? A ti je sad? Kuka, šta ti je sad? Da čuješ. Što sad plačeš kao neka beba? Pa ja sam beba. Ti više nisi beba. Ti više nisi beba. Ti više nisi beba.